Okej, okay, ajde da testiramo ovaj novi Lidl ranac. Da vidimo šta ima ovde sve. Okej, okay, prilično je jednostavan. Gorimo ovu pregradu, interesantno sa ovom kopčom. Biće zajebano da snimam s jednom rukom. Pregrada koja može da ima zapravo veći kapacitet. To jest ceo ranac može da ima veći kapacitet ako se ova pregrada koja se savija bukvalno podigne. Ranac je sportski, ali bukvalno sada kada gledam može da bude i planinski. Do jaja. E sad sam ja unutra nešto tu stavio, ali... Evo, stavio jedan ceo duks. Mleko. 6 šeker koji sam takođe kupio, ali to ću posle da objašnjavam. Dva mleka. Jebene čarape. Unutra je poprilično prostorno i ima jednu pregradu koja baš nije kao da nema funkciju, ali ono, mislim, ne znam, može da ti stane lupam laptop. Ja to vidim kao nešto zaravno, nešto pljosnato. Okej. Spred imamo još jednu pregradu. Koje sam ja stavio jebeni račun. Ali, eto, ne znam šta bi tu moglo da stoji. Uglavnom, sve ovo je vodootporno. Tako da i da je neki has, to jest hrana, moglo bi, kako se zove, najlaganije da iscuri i ne bi prešlo na drugu stranu, što je zapravo jako interesantno. I onda na kraju imamo još jednu pregradu, koja je ova poslednja, ne znam da li se vidi. Da. I ona zapravo služi za ne znam, za neku bocu za vodu ili sok. A ja sam kupio baš bocu za to, koja je bukvalno od 2,5 litre. I za vodu je, to jest za šta god, može i za šejk. I zapravo, eto, to govori koliki kapacitet ta pregrada ima. Ona isto ima taj polijester postavu. I može tu sad da stane svašta, mislim, kontam da mogu i patike stanu umesto flaše, ono, sve do sad čoveka koji pakuje, jel te, ovaj ranac. Brand je neki žnjo nebitan, ali zapravo kvalitet nije nizak. Tako da na kraju dana, u generalu, mnogo je super.